Welcome to stream, sir. Good game, sir. Ajmo neke razumno da gledamo. Čekaj, stani. Mislim da sam s tobom igrao, mislim da si ti sumnjiva, labo nema veze, good game. Mislim, kaže, da se, dobro, tere vozi dalje, on treba da ima hrabosti da igra protiv tebe. Pa dobro, tere vozi dalje, znaš kako se kaže. Čekaj, stani, da ga svintiram, molim, samo malo vidim šta će. Vidim šta će ovi zemljakovići. Šta je ovo, moderna odbrana? Joj, dođi kod neki. Sad si našo da laješ. Sad si našo da laješ. Ćo ti. Koliko košta imam čas kod tebe? Mnogo zemljače. Mnogo zemljače, mnogo. Čet baš aktivan, što da bude aktivan, a kako da bude aktivan, čak i stani ovde, već. Čak i prijatelj, ovo ću da demontiram sa SD5. Juu, rolovano, prijatelj, ovde si viđen, dobro, ovde si viđen, već. Ovde si viđen, ovde si viđen, dođi mi za neče, već. Laje kangalinjom, pa laje, sad si našo da laješ, već. Sad si našo da laješ, tako se kaže. Sad si našo da laješ, već. Sad si našo da laješ, već. Sad si našo da laješ, tako se kaže. Prijatelj, ako to čušnem, dobro, neki je smešan je, pa dobro, eto, ako ti tako kažeš, izađi kroz prozor i nemoj više nikada se vraćaš. I to smo se složili, tako, tako, eto. Prijatelju, izađi kroz prozor i nemoj nikada više se vraćaš, eto. Laje kjerna hejter, eto. Kuda idu ljudi kao ja, eto? Pa stvarno ne znam kuda idu ljudi kao ja, visi što, prijatelj, dobro? Kasniš, znači, kasniš. A što kasniš? Zini, prijatelju, što kasniš, visiš ovdje. Baci to, prijatelju, kanta. Prijatelju, to baci u džubre, pa da se dogovorimo. Baci, prijatelju, to u džubre! Good game, sir, dobro? Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to, gde mile? A što da platim pivo? A kako da platim pivo? Pratim tu, tu, pomeri se tu i baci u džubre, pivo je. Pozdrav, neče, pozdrav za sve drugare, pozdrav za sve ljude. Tu, tu, tu i to, i baci u džubre, tako, tako, eto. Sad ti igraš. Pozdrav, neče, pozdrav. F5, pojedeš mat ovdje. F5, dame F5, dame H6 mat. Uf, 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 to, to, to. Neko te zove, prijatelju, ćeš mat sa pijuncem ili mat sa damicom? Treba mi za novine. Lepa, bre, sunce, ti poljubim. Good game, sir, bre.